Pozdrav svima ljudi, Kovalski brod. Danas ćemo da radimo top 5 najotrovnijih životinja. Pa ajmo da počnemo. Prva životinja jeste malarični komarac. Malarični komarac živi u Africi. Naravno da su najtopliji predeli sveta. Oni su mnogo opasni jer kada slete na kožu čoveka, deo njihovog trupa drže izdignut od podloge i po tome se prepoznaje. Kad te ubode, on prenosi na zdravog čoveka malariju, dok kad je neko zaražen, baš on može sa krvlju usisati bolest i tako spasa čoveka. Ali mnogo je opasan za zdravog čoveka i kad te ubode, prenosi ti malariju koja je mnogo opasna. Rizici, naravno, jeste uzroci malarije su visoka temperatura, mnogo znojenja, tako da je mnogo opasan komarac. Sljedeća životinja je previše opasna od komarca, to je kobra, kraljevska kobra. Jeste vrsta zmije koja živi u Aziji i u nekim predelima u savani. Mnogo je opasna zmija i prepoznate ćete je po ovom plaštu. Ovom ovdje plaštu. Pazite se kad nje najde. Ona veoma je otrovna i može da prska iz svog zuba, može da prska otrov i do nekoliko metara. Čuvajte se da vas ne ugrize jer je previše opasna. Zmija. Idemo najotrovniju zmiju. A to je Black Mamba ili Crna Mamba. Je najotrovnija zmija na zetu. Čuvajte se nje, ako vidite crnu zmiju ako vidite neku crnu zmiju, nemojte misliti da je to obična crna zmija, da ništa ne može, to je Black Mamba, može da vas udi, njen otrov je najotrovniji na sve, najopasniji, najotrovniji za čoveka i može da umrete ako se dobro ne pazite. Pa to se čuvajte, ove Black Mambe. Ili crne mambe. Sljedeća je isto onako, a to je muva, CC. Je opasna muva, ali je mnogo opasna muva, ali nije to obična muva koja sleće na hranu i to, nego ona napada čoveka, hrani se njegovom krvlju i živi isto u Africi gdje je mnogo toplo. Naravno, ona izaziva bolest spavanja gdje ti zaspiš od te bolesti. Naravno, vidi se. Nema veze zašto što prolazi traktor. Znači kad ćemo da ga prođemo, pa idemo na dalje. Ništa. Nije važno, idemo na petu životinju, to je otrovna žaba koja ima... Ako naiđete na ovu žabu, ona je previše opasna. Njenim dodirom izaziva otrov. Ona preko svoje kože ima otrov. Kada je dotaknete, ništa. Ali kada ona vas dotakne, otrovani ste. Znači, i može da usmrti čoveka, previše opasna. Ona je skačka. Vidite ovakvu crvenu žabu. Pazite se, znači. Ona nije obična žaba koja samo hoće da skoči i da beži od vas. Ona, ako hoće da vas napadne, skače i vi morate da trčite najbrže što možete, ne bi ga dotakla. Inače, otrova će vas. To je mnogo opasna žaba, a to što vas dotakne može da vas otruje. I to je to što se tiče ovih životinja. Nadam se video, like i subscribe obavezno. Ljudi, vidimo se u sljedećem epizodi. Pozdrav!